nekako sam jedinstven, bukvalno. Ja sam Stefan Dimitrijević iz Jagodine, imam 19 godina, student na Akademiji futbala, to je privatan fakultet na Starom Difu. Rodom sam inače iz Švajcarske, grad Mištelingen, i po zanimanju sam pevač. Da, upravo je ovo skoro pa anonimni pevač, čiji je spot u prvih 7 dana imao bezmalo pola miliona YouTube pregleda. Pitate se kako je Stefan postao Leon. U najtežem trenutku, dok su njegovi roditelji vršili pritisak da se odseli u Švajcarsku, on je napisao pesmu i rešio da je ponudi nekim srpskim izvođačima sa željom da ipak ostane ovde. Tako je pre godinu dana nastala hit pesma Ona voli fudbalere, koju je snimio sa sastavom In Vivo. Sada čekamo da čujemo i vidimo i taj duet sa Severinom Kojić. Snimili smo pesmu, ostao je samo spot. Inače, jako mi je velika čast da snimam sa Severinom, mislim, Severina je kraljica. Na sceni se svake godine kroz razne show programe pojavljuje na desetine novih pevača, ali Leona konkurencija ne brine, kaže da ima keca u rukavu i pored pevanja. Uglavnom, te sportove koje znam, ekstremne sportove većinom, mislim da nisam video za sad da neko radi parkour, da radi neke te stvari koje su ekstremne i ujedno peva. Do sada se Leon bavio breakdansom, parkourom, MMA-om i planira da te svoje veštine pokazuje u svojim spotovima. Veruje da ga od ostalih izvođača razlikuje i fizički izgled, mada je nama sa blajhanom kosicom zaličio na Milana Stankovića ili Justina Bibera. Ofarbao sam se jer, ne znam, ono, taj dan mi je tako došlo, ono, u fazonu, zvao sam drugaricu i pošto je ona frizerka, i zvao sam i rekao, ja bi da se farbam u belom. Ona kaže, što ja nekom nemam pojma. Rekao, ajde. Ja došao, ofarbao se i nekako, to mi je dao one kao, to je više kao plus neki, nemam pojma, ne ja, da budem prepoznatljiv. Ali nema veze sa Milanom Stankovićem niti sa Justinom. Nakon što je objavio spot za prvu solo pesmu Romantik, obožavateljke ga opsedaju, naravno virtuelno. Izgleda da se devojčicama dopao Stefanov, pardon, Leonov, plavi, pardon, beli čuperak. Hvala vam puno što me podržavate, mnogo mi značite i ne znam šta vam da kažem, ljubim vam se. Za Mondo TV, Marija Atanasković. London ili Pariz, nemoj sad da kvariš, rekao sam ti da sam dečko romantik, ma vodim te od ove, te na pameti padne.